9. maj 2018. godine. Iako je istorijski datum, bit će deo jedne male, lepe, u nekom trenutku zaustavljene, a sada odmotane ponovo istorije, što ću objasniti za neki trenutak. Ja sam vaš večerašnji poludomaćin, kolega Miša Brkić je u stvari zapravo glavni, a ja kao uslovno zabavniji sam dužan da vam kažem nekoliko uvodnih reči i da vam poželim tim rečima dobrodošlicu. Ja ću autoru knjige, Miroslavu Miškoviću, da uručim jedno izvinjenje sada, pošto ću početi ovu promociju, odnosno da budem precizniji, svečanu prezentaciju ove knjige, pod nazivom Ja tajkun, a u izdanju izdavačke kuće Laguna. Počet ću, dakle, ovu vrstu svečanosti koja je neka promocija nečeg drugog, svojom promocijom. A evo kako ide priča. Gospodin Mišković i ja se znamo lično i što je za ovim vremenima jako važno, nepromenljivo već 20 godina. Tu negde. Pre 13 godina, brzo ću da pređem na stvar, ja sam, dakle, koji se promovišem sad u ovom trenutku, napisao jedan scenario za film. Onako, limunada, ništa specijalno. Ali u poletu svog autorskog osjećaja ja sam pozvao gospodina Miškovića da bude na svečanoj premijeri. I on je čovjek došao, odgledao je film, imao je strpljenja. Hvala. Čestitao mi, otišao kući, ali pošto ovo mali grad ili voli da izmišlja, ja sam nekoliko dana kasnije čuo da je gospodin Mišković, a to on ne zna da sam ja čuo, ja večeras to prvi put kažem, rekao sledeće. Bože, onaj Voja pametan čovek. Šta će mu to pisanje? Deset godina kasnije mogao bih da kažem da mi je srce na mestu. Ali neću. Zato što sam ja, opet malo lične promocije, čitao dok su drugi ljudi se bavili nekim drugim stvarima, neke knjige, a najmilije su mi knjige bile dve. Made in Japan Akio Morita, osnivač Sonya, i autobiografija dugogodišnjeg menadžera i inicijatora velikih stvari u automobilskoj industriji, Lija Jakoki. To je bilo pre mnogo više od 20 godina, pre 30-40 godina, i u knjižarama u Srbiji se nisu pojavljivale knjige u kojima neko kaže kako se nešto vodilo. Evo prilike da učestvujemo u istoriji 9. maja 2018. godine, to se upravo dešava sada. Ja sam se zapitao, dolazeći ovde, postoji li neki viši razlog zašto sam ja ovde? Sem, evo, što sam ja to što jesam i što je ova vrsta odnosa, hvala vam, velika mi je čast, ovako dugo potrela, hvala vama isto. I onda sam shvatio što sam ja ovde. Ja se 30 godina, zapravo od kad znam za sebe, bavim i, izvinite, pišem o apsurdu. Sve što sam ja u životu ikad napisao bilo je nešto što se odnosilo na apsurd. Večerašnji događaj je verovatno jedan od najvećih apsurda koji postoje. I ja sam dužan da na njemu lično prisustvujem. Najproduktivniji privrednik Srbije ima dovoljno slobodnog vremena da napravi knjigu. Ja da sam neka vlast, a razumećete da nisam, ja bih, kad vidim beležnicu ili diktafon kod gospodina Miroslava Miškovića, rekao, šta radite to pobogu? Dao bi mu 5 pasoša, a ne oduzeo jedan, i rekao, stvarajte. Večerašnja svečana prezentacija govori i govorit će o tome kako u jednoj neobičnoj zemlji na Balkanu, u regionu, ajde da koristimo taj savremeni izraz, ovaj i ovakav apsurd nastao. Ja vam želim dobrodošlicu. Ja želim da sada i ovog trenutka pokažete
ove, nama koji se nalazimo ovde i koji smo malo svesni težine ovog trenutka za knjige o menadžmentu, ekonomiji i životu u Srbiji, želeo bih da nam pokažete i da uzvratite na ovo dobroveče s jednim aplauzom da se prebrojimo. Sa nama će večeras biti, verovatno vam je jasno, ovaj, i ovde će knjigu ovu prezentovati, Dejan Papić, direktor izdavačke kuće Laguna, dobro večer. Dobro večer. Moj uvaženi kolega i ego ideal, gospodin Miša Brkić, novinar, i, izvinite, on, tajkun, autor knjige Ja tajkun. Zamolio bih, kako to obično biva, principala ovog večeras, jer ovde piše Laguna, gospodina Dejana Papića, da nam nešto kaže o ovom neobičnom događaju za ovu neobičnu zemlju. Hvala vam. Ovo je zaista nesvakidašnji događaj i nesvakidašnja knjiga. Nesvakidašnji poziv je usledio pre dve godine kada smo preko nedeljnika kontaktirani iz kompanije Delta sa idejom da bi imali rukopis vlasnika i osnivača kompanije, njegovu autobiografiju koju bi želeli da objavi najbolji srpski izdavač. To je kao kada bi predsednika Barcelone zvao Ronaldo sa idejom da igra za najbolji klub, a to je Barcelona. Dakle, taj se poziv ne odbija, a posle gledate kako da uklopite takvog igrača u svoju igru. Ili kad bi Ronaldo stavili na klupu i recimo napiši knjigu o fudbalu, nemoj da igraš. Ne, ne, ovde je već Ronaldo u punom jeku i u punom zamahu. Dakle, mi smo taj poziv oberučke prihvatili i ja sada mogu da kažem da je Ronaldo postao prva zvezda Lagune. Dakle, u ovom trenutku i sada to je ubedljivo najprodavanija Lagunina knjiga. To se nije moglo znati unapred, zaista. Da je knjiga zanimljiva i da je tema i priča zanimljiva, dakle, neko ko je toliko dugo i jedan slogan je bio čovjek koji je najglasnije ćutao, ja mislim da je to jedan od najboljih slogana koji smo mogli da imamo za knjigu, dakle, neko ko je toliko glasno ćutao svih ovih 30 godina i konačno rešio da napiše priču o sebi, o svom uspehu, o svom poslovanju, o svom životu, a to naravno da je moralo da izazove pažnju, ali da li će ta priča da se prodaje u vidu knjige i da li će ona imati neki duži život, to zavisi od toga kako je knjiga napisana. I pre svega kome se obraća. Obraća se onima koji će tu knjigu, kada je jednom pročitaju, zaista i preporučivati. I onda postavlja se pitanje za koga je ova knjiga. Ova knjiga je za sve one koji su ponešto znali o Miroslavu Miškoviću i Delti, i naročito za one koji su mislili da sve znaju o tom fenomenu, koji su mislili da su mediji zaista pravo sredstvo informisanja i da prosto znaju svaki detalj o njegovom uspehu i o njegovom životu. Ova knjiga, i to je naročito važno da se napomene, je i pravi mali priručnik za praktičnu ekonomiju. Dakle, ona je za one koji bi nešto više da nauče o poslovanju i o poslovanju u Srbiji uopšte, a i za one koji misle da o tome već sve znaju i da od gospodina Miškovića ne bi imali mnogo toga da nauče. Ova knjiga je za one koji se interesuju za našu savremenu istoriju. Ova knjiga govori o prilikama koje je Srbija imala i koje je Srbija uspela da propusti. I ja sam imao priliku da pre nekog broja godina razgovaram sa jednim stručnjakom za medije, koji je bio blizak vlastima i bilo mi je interesantno da je Srbija jedna od retkih zemalja gde izdavaštvo knjiga u velikom naletu, gde se knjižare otvaraju u velikom broju, a da to mediji uopšte ne prate kao jedan pozitivan trend, kao jednu dobru vest. I on sam pitao zašto se o tome ne govori. A on mi je rekao, pa zato što narod voli da sluša loše vesti. E, zato što narod voli da sluša loše vesti, mi živimo u lošem društvu, mi živimo u lošim vremenima i imamo jednu lošu atmosferu u tom društvu. Ova knjiga govori o tome, i ova knjiga je pokušaj, da se pokaže da može i drugačije, da se pokaže da postoje
i dobri trendovi i dobre vesti i dobri pokušaj, samo da ih je trebalo slušati i da im je trebalo dati malo više šanse. Ja moram samo jednu stvar da vas pitam, prvo hvala vam za sve ovo što ste sad rekli, ali ja u stvari zapravo osjećam potrebu da pitam ja vas ono što su mene pitali celog života, a u vezi indeksovog pozorišta. A rečenica je glasila, jeste imali neke pritiske? Ne, ali zaista, najiskrenije, nikakvih pritisaka nije bilo. Jedino što bi moglo biti zanimljivo, ako već neko voli da se bavi teorijama zavere, je da vidi gde knjiga nema, gde se knjige prodaju, a najprodavanije knjige nema. To će reći o tome ponešto ko nije imao hrabrosti da knjigu pusti u prodaju, ali u knjižarama ima, a to je najvažnije. Mogu li da pitam nešto intimno? Samo izvolite. Koliki je honorar? Honorar, koliko je meni poznato, će biti isplaćen uglavnom u knjigama, a deo honorara koji se tiče finansijskih sredstava, to je zajednički dogovor, će biti uplaćen u dobrotvorne svrhe. Hvala vam. Četiri i po hiljade knjiga do kad smo zadnji put slali mailove jedni drugima na ovu temu, a to je bilo ima par dana. I još nekoliko XY primeraka, ne smijem da pomenem nikakve pirate i to još uvek, ali tako neće ih biti, nadam se. Očekujemo ih uskoro. Očekujete, dobro, nemoj, onda pirati, molim vas, neko vreme kasnije. Govori o tome da se nešto dešava u knjižari, za početak, što je relativno neobično, a s obzirom da nije, ne samo da nije, nego da je najdalje od ljubavnog vikend romana. Veoma daleko, ali da. Jeste ekonomski triler. I to je ono jeste. Što sam čuo da ćemo dobiti i dok nisam pročitao knjigu, nisam verovao da je to i moguće. Triler je u smislu ne uzbuđenja, već ne uzbuđenja u smislu zapleta, raspleta, neočekivanih informacija, već u smislu svega onoga što ćete saznati iz te knjige, a niste mislili da ćete u toj knjizi zaista moći na taj način i toliko da uživate. Nećemo više spoilere, nek se čita. Gospodin Miša Brkić je čovjek koji će da priča ono sve o čemu bi mi želili da čujemo, ako je što vezano za ekonomski aspekt ove knjige. A pritom je gospodin Miša Brkić čovjek koji u ekonomski aspekt knjige možda objasni, ja mislim, najbolje ovde. Pa kad je već taka situacija, neka povlašćena publika od najboljeg opisivača ekonomske situacije u Srbiji dobije mišljenje o tome šta se između korica ove knjige nalazi. Kad su me zamolili ljudi iz Delte da učestvujem večeras, ja sam knjigu brzo iščitao i bilo mi neprijatno da je ponesem jer sam toliko podlačio da je gotovo neupotrebljiva za novo čitanje. I na osnovu toga što sam pročitao i na osnovu onoga što sam znao i na osnovu onoga što sam video u medijima. Evo nečega što bih ja mogao da nazovem prikazom. Dakle, počeću na malo sličan način kao i ti, ali ne tako duhovito. U poklonjenom primjerku knjige Miroslav Mišković mi je napisao zanimljivu posvetu. Rekao je da ja uvek pišem o ekonomiji, ali da evo sada imam i priliku da pročitam kako neki pojedinci vide stvaranje jake srpske privrede. I zaista, mada ponešto znam o ekonomiji, Miškovićeva knjiga oplemenila i nadogradila moja skromna znanja o biznisu. Jednako kao, recimo, boravak i izučavanje nastajanja biznisa u Americi. Knjiga je, za moj sud, prva domaća biblija biznisa i kapitalizma posmatranog iznutra. Kamo sreće da se njome obože, slože i umnože njeni sledbenici. Srbija bi ubrzo postala normalna, pristojna i civilizovana država. Ona je i udžbenik za studente i sve mlade ljude, ali i za vajne profesore ekonomskih fakulteta i izmišljene analitičare o tome šta znači imati firmu, šta je to operativna ekonomija, kako se radi biznis, šta je suština poslovanja i kakva su znanja i veštine potrebni da bi se bilo na poslovnom vrhu.
Ispovest vlasnika najveće srpske kompanije bez ostatka pokazuje da je nemoguće biti najveći u zemlji i regionu bez znanja, vizije, strasti, odanosti, izdržljivosti, ali i sreće. Ko bude umeo da čita, knjiga je i svojevrsna hronika Srbije na razmeđi milenijuma. Iz nje se može iščitavati kako su u poslednjoj deceniji starog milenijuma i prvoj deceniji novog razilaze civilizacijski putevi modernog sveta i Srbije. Zapadni svet se bori za novi kapitalizam, Srbija se bori da povrati stari sistem. Knjiga Hronika prati razvojni put i paralelnu sudbinu dva njena junaka, Miroslava Miškovića i Srbije. Mišković početkom 90-ih, kad pada Berlinski zid i kad se urušava socijalizam, beži iz državne privrede i državne službe u privatnu svojinu i preduzetništvo. Srbija ide u suprotnom pravcu od njega, u državni socijalizam i očuvanje državne svojine. Mišković odlazi u svet, Srbija se izoluje od sveta. On zna šta hoće i ima viziju. Srbija ne zna šta hoće i ne vidi budućnost. To je vododelnica civilizacije. Kako se ko snašao i pozicionirao, vidi se golim okom. Zato se danas toliko razlikuju Delta i Srbija. Zato je danas tako veliki jaz između Delte i Srbije. Zato se Srbija plaši Delte, a Delti je Srbija kamen oko vrata. Srbija i Delta se ne razumeju jer govore različitim jezicima. Jedna arhaičnim, druga esperanto. Bio je jedan kratak period kad je postojala nada. Nije ni čudno što se Mišković najbolje razumeo sa Đinđićem. Govorili su isti jezik i imali viziju. Da bi ih temeljno iskorenila, Srbija jednu viziju ubila, a drugu utamničila. Propovedajući svoje učenje, Mišković je uspeo da pokaže veličinu modernizacijskog potencijala svoje kompanije. Čini se da je Delta na modernizaciji Srbije učinila više nego sve njene vlade i sve političke elite od početka tranzicije. Delta je sve ono što Srbija nije. Ušla je u Evropsku uniju i posluje po njenim pravilima. Najbolja je u regionu. Stalno se reformiše i popravlja da bi odgovorila svetskim izazovima. Beskompromisno nalazi izlaze iz krize. Poželjan je partner svake velike svetske kompanije. Ima dobar kreditni rejting. Uvažavana je i poželjna na Zapadnom Balkanu. Najbolja u svakom poslu kojeg se poduhvatila. Mišković nije omiljena faca u javnom diskursu Srbije. Njemu i njegovom biznisu sude i u bukvalnom smislu ljudi koji na moderni svet i dalje gledaju dioptrijom prošlosti. Za 90% populacije u Srbiji danas kapitalizam je bauk, a kapitalisti glavni uzrok teškog života i svih problema. Svaki bogat i uspešan čovek sumnjiv je i kandidat za hapšenje, oduzimanje imovine i raznovrsnu satanizaciju. A golim okom može da se vidi da je politička i intelektualna elita naše države nedorasla srpskoj ekonomskoj eliti. Da nije sportista i biznismena, Srbija bi bila mrlja na svetskoj mapi. Mnogo je, međutim, gorše saznanje da te političke i intelektualne elite nisu dorasle istorijskom trenutku. Konstanta srpske tranzicije od smrti Josipa Broza Tita do danas je omraza prema kapitalizmu i grozničavo nastojanje političke elite da poprave stari sistem, socijalizam. Nekad se to radilo uz pomoć privredne reforme i programa ekonomske stabilizacije, onda je mutiralo u snalaženje pod sankcijama, zatim u otpor globalizaciji i neoliberalizmu i na kraju u borbu protiv tajkuna. Zato je Srbija uludo potrošila poslednje dve decenije starog i prve dve decenije novog milenijuma, da bi se danas, 40 godina kasnije, valjala u blatu.
Evo, ja sam tako video. Hvala, gospodine Brkiću. Bilo je planirano, ja sam predložio, nego su me odbili, da u ovom trenutku se podeli, hostese podele kokice, ali rekli su da je ovo malo skupo ozbiljan, tako da to ne može. Sad će postati uzbudljivije. Ja sam ovo jednom gledao na predpremijernom nastupu gospodina Miškovića, koji je trajao toliko da smo hteli još, a nismo mogli. Ovde neće to biti slučaj, ovde ćemo u trajanju jedne prosečne srpske kratke pozorišne predstave razgovarati sa čovekom sa kojima do sad niko nije razgovarao. Ja ovo treba nekom da platim, ali okej, desit će se i to. Te smo vam za početak te priče spremili dva izvođenja Miroslava Miškovića. Jedno će biti u izvođenju glumca Tihomira Stanića, izvolite, a drugo će dva, tri minuta kasnije biti u izvođenju samog vlasnika ličnosti Miroslava Miškovića. Obožavam atletiku. Bio sam ozbiljan atletičar. Trčao sam za omladinsku reprezentaciju u disciplinama na 100 i 200 metara. Škola mi nije bila na prvom mestu. Završavao sam srednju ekonomsku u Kruševcu, opsednut trčanjem, ali ipak veoma motivisan da nastavim školovanje i upišem fakultet. Kad sam se opredelio za studije ekonomije, odlučio sam da pokušam na više mesta. U Sarajevu sam položio prijemni. U Osijeku me ekonomski fakultet upisao kao sportistu, bez prijemnog ispita. A u Beogradu sam bio 310. na listi, dok je fakultet primao 300 brucoša. Prebacili su me zato na svoje odeljenje u Kragujevcu. Baš u Kragujevac, koji je tada bio srce atletike u Srbiji. Na predavanja sam išao povremeno, ali atletiku sam s najvećom strašću trenirao dva puta dnevno. Zato sam i pobeđivao. Kad se nečemu posvetim, onda sam u tome sa 100% snage. Ne radim ništa drugo. Moto mi je celog života isti. Ili budi najbolji u onome što si odabrao, ili nemoj to da radiš. Imao sam tada jedan veliki cilj. Da budem evropski prvak u sprintu na 100 metara. U Volgogradu sam pobedio olimpijske kandidate Sovjetskog saveza, vele sile u atletici, i postigao sam za to vreme vrhunski rezultat, 10,7 sekundi na 100 metara na šljaci. Svet je bio moj. Da bi uspeo u životu, nije dovoljno samo da od rane mladosti ustaješ pre 6, da punom snagom i sa strašću radiš ceo dan, da odlaziš na spavanje u 10. Moraš imati i sreće, a ja sam je imao. Doživeo sam tešku povredu. Pokidao sam mišić zadnje lože. Time sam završio sprintersku karijeru. Da sam je nastavio, ne bih se školovao. Osvajao bih medalje nekoliko godina, a posle toga možda bih prodavao listiće na lokalnoj tomboli. Verovatno bih se bavio i nekim sitnim poslom. Snašao bih se. Ali ne bi bilo Delte. Ne bih znao za sva čuda biznisa. Možda bi neko drugi stvorio neki svoj maksi i pretvorio ga u milijardu evra. Zbog nekog drugog bi uveli reč tajkun u srpski jezik, a ja ne bih zaradio zatvor, otmičari bi tražili drugu žrtvu, političari bi se bavili nekim drugim ljudima. Hvala.
ja ću sada da vas prepustim uživanju, jer na ovoj strani stola će se voditi razgovor između najboljeg ekonomskog novinara i najbolje ekonomije, aj tako to da ne znam. Gospodine Mišo Brkiću, izvolite, ja ću da sa zadovoljstvom slušam i uživam. Ovo je prvi da rečenice shvatam kao one prethodne šale, drugi je tačan. Ne, sve redno. Sad ću ja opet da se vratim dok sam čitao knjigu. Posle svake sledeće strane imao sam utisak da ste hteli da se obračunate sa duboko ukorenjenim i široko rasprostranjenim iluzijama, zabludama i predrasudama srpske javnosti o vašoj kompaniji, o vama i o biznisu uopšte. Šta ste hteli s knjigom? Osnovno što sam želeo, a to je da ne prepustim srpsku istoriju o poslovanju, o privredi, o ljudima koji se bave poslovanjem, da se za 20, 50 ili 100 godina izvlače zaključci iz nekih tabloida šta su pisali i kako su pisali i ko smo mi. Znači, želeo sam da kao učesnik tog procesa napišem istinu. Znači, istinu koja je sasvim drugačija od onog tabloidnog izveštavanja koje uglavnom važi zadnjih 28 godina o srpskoj privredi i ljudima koji se bave poslovanjem u Srbiji. Znači, to je moja obaveza, obaveza prema mojoj porodici, obaveza prema Telti, a slobodno mogu da kažem obaveza prema mojoj Srbiji, da bude zapisano kako se radilo, šta se radilo. Mnoge stvari ako ne zapišemo, vrlo brzo se zaborave, a onda će neko da čita sasvim drugačije od onog što je stvarno bilo. Ovo je jedan prikaz koji ja vidim i koji treba da ostane trajno istorijski značaj za budućnost Srbije. To je prvo. Drugo, mi dosta imamo knjiga o teoretskom sagledavanju ekonomije u Srbiji. Imamo dosta i od profesora i od drugih ljudi koji se bave pisanjem kako se radi i šta se radi u Srbiji. Međutim, ja sam želeo da napišem kako se to operativno radi u kompaniji i šta se doživljava. Meni je vrlo žao što taj moj ekonomski fakultet u Beogradu za ovih 28 godina nikad nije posetio Deltu, da pokušaju razgovor sa mnom, da vide na koji način treba da živi Srbija i na koji način treba Srbija da se razvija u tom operativnom poslovanju. Oni dalje teraju, izvinjavam se na izrazima, po svome i pričaju o nekim stvarima koji vrlo lepo se slažu u sagledavanju teoretskom. Ali u praksi to je sasvim drugačije. I ja pozivam profesora ekonomskog fakulteta i profesora i drugih fakulteta, naročito društvenih nauka, da se približe izvorima svog znanja i da pokušaju modernizuju način svog predavanja, gde bi što više ti studenti približili taj operativni način biznisa. I u tom pogledu, znači, to je drugo ono što je osnovno što sam tražio, a to je to sagledavanje operativnog načina poslovanja. I treće, želeo sam da istaknem neke svoje privatni život koji mi se dešavao zadnjih 30-40 godine, kao što vidite sami, od Kruševca dok sam došao ovde, šta sam sve radio, znati sami, otmica, hapšenje i sve. Tako, to je najmanje značajno, ali to sam prikazao u knjizi. Dobro. Ajde da se tim... Ajde i ovaj razgovor iskoristimo za to, da neke iluzije, predrasude razbijemo, neke zablude. U knjizi sam našao i provlači se kroz celu. Vi od kad ste počeli biznis, postojala neka vrsta neformalne zabrane rada s državom, pravljenja poslova s državom. Zašto? Pa dobro, ja sam došao u Beograd i znate sami da, iz knjige znate, u knjizi ima, da sam odbio da budem
direktor JAT-a, odnosno da se ponovo bavim državnim poslovima, jer sam kroz to svoje putovanje, naročito Hext, to je jedna nemačka kompanija iz oblasti hemijske industrije, nažalost danas ne postoji, ona je rasprodata drugim hemijskim velikim korporacijama, učio, znači, da najjednostavnije da poštujemo principe tržišta i uvažavanjem principa tržišta mi se oslanjamo, zarađujemo tamo gde je normalno. Ako, sa državnim kompanijama ako radiš, uvek postoji jedna garnitura vlasti koja, gde si dobio posao. Dolaskom druge garniture, šta prvo rade? Prvo da vide s kim su oni prethodnici radili i šta su radili. I obično tu nalaze nepravilnosti. Znači, dosta je rizično poslovati sa državom i državnim kompanijama. I zato smo od samog starta se opredelio da poslovanje bude isključivo na tržišnim principima, odnosno građanima, da kažem, gde oni biraju šta. Nisam zamislio sad da vas pitam, ali mi se lepo uklapa. Potencirate i u knjizi potrebu dijaloga biznisa i privrede. Pa ništa ne, dakle, to nije saradnja, ali to je biznis, to je dijalog. Nisam ja to ništa izmislio. Ta saradnja postoji u svim razvijenim zemljama. Ja ne znam da ću imati priliku kasnije, ali odmah da vam kažem. Ta saradnja je neophodna. I to vi pogledajte, gospođa Merkel, kancelarka, kad putuje u Kinu, ona vodi 10-15 najznačajnijih biznismena iz Nemačke da prisustvuju u njenim razgovorima. Znači, ta saradnja je neophodna. A pogotovo u zemljama kakav je naš region. Zašto? Što tu obično ti političari, oni malo znaju ekonomiju. A nažalost, kad dobiju funkciju, oni misle da su sa funkcijom dobili znanje. I počnu da rade bez savjetnika. Osnovno je, ja ne znam sve, ali znam ko zna. I pitam. To isto preporučujem svim ljudima, kad budu izabrani na neku funkciju, ne mora da znaju oni, ali oni su dužni da nađu ko zna i da imaju savjetnike. Hoću odmah da vas pitam. Samo ja. Da, izvoli. Ja sam negde pročitao, ne negde, u vašoj knjizi sam pročitao da vas je neko iz Evrope pitao kako da pomogne Srbiji. Jeste. Nekad su dolazili, sad ponovo počinju da dolaze kod mene ti ljudi iz Brisela i Amerike. I ja sam samo jedno kazao. Školujte nam političare. Znanje je u svemu najvažnije. I nažalost, naši političari, kažem, zahvaljujući funkciji, oni se opredeljuju da sve znaju. Jer ja moram da istaknem samo, po mojoj oceni, pošto ja malo čitam neke stvari, Reagan je najbolji američki predsednik. A po kvalifikaciji je bio glumac, bio je slobodan čovek. Ali je znao da ne zna. I to je mnogo značajno. I on je nalazio najbolje savjetnike, neću da govorim sada kakav je dolar bio pre njegovog dolaska, kakav njegov odlazak, ali najuspešniji čovjek koji najmanji. Uopšte nije bitno, ako neko postane ministar, ne treba sebe da smatra da sad u tom trenutku poznaje sve. Postoje ti ljudi koji znaju i mi bez savjetnika ne možda živimo i da radimo. Delta, ja evo da iskoristim priliku sad da kažem, za 28 godina, ama ništa nije izmislila i ništa nema svoje. Sve što radi, to je videla, odvodila savjetnike, konsultante, predavanje, slažu smo naše ljude, Oxford, Cambridge, razne školovanje, doškolovanje. Što više smo to što svet radi, doneli u Deltu. I kakva je Delta kompanija danas? To je precrtana kompanija po zapadnim principima, odnosno tržišnoj ekonomiji. A toga ima u knjizi. Prilično se obračunavate, ajde tako da kažem, sa onima, sa preovlađujućim mišljenjem. U Srbiji se svi razumeju u biznis i u fudbal. Nažalost, to je tačno. Svi govore o fudbalu i biznisu. Evo, ja priznajem da ja često o fudbalu govorim i kažem, ja bi uvek jedno, dva, tri igrača za mene. Kad napravi reprezentaciju, mislim. Mada sad kažu da kad vidiš dva čoveka koji idu ulicom i pričaju o knjigama, to su biznismeni, a ovi što pričaju o novcu, to su pisci. Mislim, sad se na to malo... Nažalost, evo da vam ispričam jedan primer. Sad kad su ovi izbori završeni malo ranije, jedan političar,
priča sa mnom, ja mu kažem, pa dobro čovječe, opozicijalno politično, pošto vi znate da oficijalna politika ne priča sa mnom. Čuli smo. Priča sa mnom i kaže, rekao, kako će da prođeš, šta očekuješ izbora? Kažu, bit ću dobar. Rekao, čekaj, kako, na osnovu čega? Pa znam, bit ću dobar. Rekao, dobro čovječe, a što se ne ujedinite malo više? Vas udružite pa da budete. Ma ne treba, ja ću se. Rekao, dobro, znam da ćeš biti dobar. A šta ako ne prođeš, to je taj cenzus? On kaže, kako neću, pa proći. Kaže, dobro, šta ne? On kaže, ja, pa onda idem u biznis. Znači, biznis je nešto što može svako da radi. A dozvolite mi, sad sam već tu. A po mojoj oceni, ako imate veliko znanje, vi ste odličan lekar. Ako imate veliko znanje, vi ste odličan mašin bravar. Ako imate veliko znanje, odličan poljoprivrednik. A za biznis, veliko znanje samo je da ste ispunili preduslov. Po mojoj oceni, sad malo sam subjektivan, biznis je najteže nešto što postoji da se radi u ovom društvu, a to je biznis. Zato se biznis najviše plaća, zato biznis pruža ljudima i najveće pogodnosti. Možda se ne slažete, ali je to moje mišljenje. Ali, ajde se vratimo na političare, ne na ovog koji vam je bio gost. Generalno... Jel prešao cenzus, to ne znam. Ne mogu da odgovorim. Da. Imam utisak, generalno kod političara, važi mišljenje da je biznis, uspešan biznis, nešto što se svodi na muljanje. Pa, nažalost... Ja tebi, ti meni, ispod žita, ispod stola. Dođi da se dogovorimo, a gde sam tu ja? Ima li tu mene? Nažalost, oni malo znaju biznis. I oni su obično, svi naši političari, vratiti se unazad, ne govori samo o ovim sadašnjima. Uvek su i oni bili u nekom malom biznisu. I oni znaju tim malim biznisima svojim, pre nego što su postali ovi političari značajni. Uvek treba neko da im učini nešto, da im omogući nešto i pravilo je ja tebi pomognem, ti meni, o njemu. Oni uopšte smatraju da biznis se čini, radi tako što jedan drugom pomažemo, odnosno činimo, izvinjavam se, kombinacijama. Jedini, mogu da vam kažem, nažalost pokojni Đinđić, isto takođe u startu kad je došao malo je znao biznisu. Ali mi verujte, on je toliko naučio biznis, da sam s njim ravnopravno pričao i on je shvatio da je biznis nešto što je izuzetno, što mora veliko, veliko znanje da postoji i plus neka vizija koja je obično u nekim drugim profesijama nema. Jel smijemo da predstavimo jedan veliki biznis koji je za malo nastao našim dragim slušacima, gledalcima, posetiocima? Jer predlažem da o jednom velikom biznisu, o nečemu što se zvalo Herkul, u ovom trenutku čujemo, pa da nastavimo razgovor. Zamolio bih gospodina Stanića. Najkrupniji neuspeh doživeo sam 2006. godine. Iako nije bila reč o promašenoj investiciji, već o neuspehu da realizujemo jedan posao, mislim da je ovo promašaj koji je ostavio najveće posledice ne samo na Deltu, već na ekonomiju celog regiona bivše Jugoslavije i Zapadnog Balkana. Tada smo intenzivno radili na spajanju trgovinskih lanaca Delte, Mercatora i Agrokora i pravljenju regionalne kompanije. Plan je nosio ime Herkul. Prvi sastanak na kojem se o tome razgovaralo bio je održan u Beogradu. Ja sam ga organizovao, trajao je 6 sati i na njemu smo napravili krupne korake ka realizaciji. Bilo je dogovoreno da centrala budućeg trgovinskog džina bude u Beogradu, finansijsko sedište u Ljubljani, a komercijala u Zagrebu. Međutim, zapelo je oko podele vlasništva. Ivica Todorić i ja saglasili smo se da imamo po trećinu vlasništva, a treću trećinu slovenačka država koja je vlasnik Mercatora. Zoran Janković, kao prvi čovjek Mercatora, hteo je drugačiju raspodelu. Da jednu četvrtinu dobije Mercator, drugu Slovenija, treću Todorić i četvrtu ja.
Nas trojica smo bili sami na tom sastanku, izbila je velika rasprava. Todorić i Janković su se prepirali, a ja sam pokušavao da spustim loptu. Međutim, posle tog i mnogih drugih sastanaka, ideja je definitivno propala. Pošto Janković nikako nije hteo da odustane od svog predloga, koji zaista nije bio smislen. Šteta. Jer da smo se dogovorili, danas bismo imali dućane u Rusiji, Ukrajini, Kazahstanu, Mađarskoj. O regionu da i ne govorim. Bilo bi to od ogromnog značaja za proizvodnju u našim zemljama, za agrar, za život uopšte. A ovako se jedna dobra zamisao pretvorila u najveći ekonomski propust na teritoriji bivše Jugoslavije. Moram reći da ovi naši razgovori nisu nikada stigli do političkog nivoa i da smo se nas trojica dogovorili, pitanje je da li bi to podržale političke vođe Slovenije, Hrvatske i Srbije. Kupovina hotela Continental sa dve poslovne zgrade, Genexovim apartmanima i malom kulom 2008. godine, nije bila promašaj u pravom smislu te reči, ali činjenica je da smo za ovaj kompleks platili previše. Bez kamate, hotel, apartmani i kula koštali su nas skoro 150 miliona evra, uz dodatno ulaganje oko 50 miliona za renoviranje. Bila je to i stvar imidža. Želeli smo najveći hotel u Beogradu, a također i da zaokružimo prisustvo u bloku u kojem je bila poslovna zgrada Delte. Mislim da niko, osim naše kompanije, ne bi mogao da izdrži takvu kupovinu. Trebaće nam još nekoliko godina da do kraja razblažimo finansijski udarac koji smo podneli kupivši ovaj kompleks. Ali uspećemo u tome, jer imamo ono što je najvažnije i na što se stalno pozivam, kadrove i znanje. Dakle, iz ovog inserta iz knjige dva biznisa vire, trgovina i nekretnine. Ja bih se vratio na trgovinu. U aktuelnom trenutku koji duže vreme traje, ali duže vreme je aktuelan, Srbija se stalno suočava s pričom o reindustrializaciji, o potrebi reindustrializacije. Vi u knjizi ratujete i s tom zabludom. Zalažete se za trgovinu kao kraljicu biznisa. U Srbiji misle da je trgovina prevara, a Feničani su mislili da je vrhunska veština. Pa vidite, tu su koreni duboki. Socijalističko društvo, vi znate, je najviše kritikovalo banke i trgovinu. To je bilo na udaru svih političara, kao danas otprilike tajkuni. I ta negativa prema trgovini bankama potiče iz tog perioda. Naprimer, naši razgovori sa našim stranim partnerima, mi nikada nismo pričali o nekoj proizvodnji. Glavna je stvar bilo da se proda roba. O proizvodnji danas se priča najviše na Balkanu. To je taj period socijalizma, proizvodnja. Šta Srbiji treba? Srbija treba da stvori jake menadžere. Sa jakim menadžerima ona će znati da li će ići u proizvodnju, trgovinu, bankarstvo ili bilo što drugo. Ali to je suština. Znači, jedan cenjeni profesor sa Beogradskog univerziteta kaže, gospodine Miškoviću, kako možda mi pomognete malo više da ova proizvodna zanimanja forsiramo? Ja nisam mogao da mu se suprotstavim, rekao sam, učinit ću sve. I danas se to provlači kod nas. A kako ja vidim proizvodnju? Ja proizvodnju vidim za 30-40 godina, možda i ranije čak. Da će se ona
zasnivati na 40, 30, 40, pa da kažem najviše 50 multinacionalnih kompanija. I mi možda se bavimo proizvodnjom, ako smo sastavni deo tih multinacionalnih kompanija. Ako nismo, nećemo preživjeti. Neće regionalne ni srpske proizvodne firme preživjeti. U ovom trenutku preporučujem svima da moraju da sagledaju to. Zašto? Nemamo dovoljno ni znanja, ni para za razvoj. I zato moramo sada da vidimo kuda idemo. U ovom trenutku nisam ja protiv proizvodnje. Ali, na primjer, vi znate, uzmite italijanske bilo koje stvari, pa tamo su 50% kineski proizvodi. Zato što njihovi menadžeri nisu sve proizvodili u Italiji, nego ono što su jeftinije našli u inostranstvu, kupili su. Znači, nama trebaju menadžeri, a proizvodnja ne treba sputavati je, ali nikako poseban značaj davati. Najvažnija stvar je prodati robu. I suština je ono što ja i danas osjećam tegobu, to što se Srbija odrekla svoje maloprodaje. Ali u knjizi imate o tome, pa možda pročitate ovako. Da vam ne prepričam sve, nećete kupiti knjigu. Ali evo ja ću da prepričam jednu rečenicu. Ajde. Vi ste rekli da nikako da prođe ovde doba samoukosti. Ne, to sam ja dodao, zato što mi dosta imamo biznismene u Srbiji, mogu da kažem, samouke. Dobro. A ja smatram da danas to ne može da živi više. Ne može da živi zato što evropsko tržište postaje jedinstveno tržište, svetsko tržište postaje jedinstveno tržište. Nekada, kad kažem nekada, znači pre 7, 8, 10 godina, kad ne rodi kukuruz u Srbiji, te godine seljak ili onaj proizvođač poljoprivredni kombinat uzme isto para kao kad rodi. Kako? Skoči cena. I on isto naplati. Danas, prošle godine, to je katastrofalna godina po količini koju je rodio kukuruz. Neviđene gubitke se doživjeli i seljaci i kombinati koji se... Zašto? Nema više. Ne utiče srpsko tržište uopšte na cenu kukuruza. Postoji evropsko i svetsko tržište i znači mi mora se prilagođavati tim promjenama. Da naglasim, one multinacionalne kompanije su vrlo bitne i sa njima će biti porodične firme. A biti u proizvodnji, gde Srbija treba da traži mesto? To je agrar. Jer imamo prednost u odnosu na druge zbog kvaliteta zemlje i klimatskih uslova. I normalno, neću sad da govorim energetike, to će sigurno neko drugi da kaže, ali agrar je velika šansa za Srbiju i Srbije to treba da iskoristi. Delta, znate šta radi o agraru, pa ko ima nešto posebno, to možemo, ali nastavite dalje. Kad rekao ste agrar, industrija, proizvodnja, u knjizi se to dosta dobro vidi. Vi u privatizaciji učestvujete kao subjekt koji ne kupuje društvena ili državna privredna preduzeća. Vi kupujete namenski, kupujete poljoprivredna preduzeća, računajući da će vam agrar jednog trenutka biti stub biznisa. Predrasuda je u javnosti da ste učestvovali u pljačkaškim privatizacijama. Ja sam našao taj podatak da 2010. godine po završnom računu ukupan prihod kompanije Delta je 85% ostvaren u kompanijama koje ste vi izvorno napravili, a 15% od onih koje su privatizovane. Pa da, privatizacija mi smo shvatili na jedan vrlo ozbiljan način, mogu da kažem, i mi smo se privatizovali, kupovali. U stvari, ta privatizacija se govori i kad je kompanija već privatizovana, pa mi smo otkupili akcije od privatnika, ali da služim ja tim terminom privatizacija. Znači, mi smo privatizovali, mogu slobodno da kažem tako, firme samo one koje su predmet naše delatnosti, koje su naše oblasti. A poštovane neke moje kolege su kupovali sve što je jeftino i vrlo su loše prošle. Nijedna naša kompanija koju smo privatizovali nije propala, niti jedan čovek iz privatizovanih firmi je otpušten. I jesmo otpuštali, ali smo plaćali. Zato što neki nisu mogli da se uklope u kadrovsku politiku Delte. Znači, nikog nismo otpustili zato što je višak
bilo po kom osnovu. A deo nerazumevanja, čini mi se, ajte da vas pitam, imate li vi taj utisak, deo nerazumevanja javnosti prema Delti između ostalog i u tome što mnogo ljudi ne razumeju šta je Delta. Delta nije klasična, kažem, firma koja živi od operativnog profita. To tek sad malo saznanje postoji. Mi smo se opredelili da stvaramo kompanije i prodajemo kompanije. I mi smo to počeli, da te kažem, tu politiku smo počeli da sprovodimo još od 2001. godine, druge, odnosno kad smo u Rusiji prodali celulozni kombinat, kasnije banku, osiguranje, Maxi i na kraju dva shopping mola. Ukupno, Delta je unela u državu Srbiju 2 milijarde evra. Sve te kompanije i danas izuzetno uspešno i dobro rade, a mi smo taj novac investirali u druge poslove. Znači, zašto to objašnjavam posebno? Pa nije jednostavno kad neko prođe pored Crown Plaze i kaže, evo, to je Miškovićevo. Normalno pitanje, pa kako bre mogu da zaradi ovo čovjek? To je ta mala edukacija koja postoji u našem društvu, a u edukaciju u celini treba da vrši država. Znači, nemoguće zaraditi, ja lično mislim da preko tog operativnog profita nemoguće zaraditi Crown Plazu. Ali na način kako smo mi, naša kompanija nije tajna. Ima kapital od 800 miliona evra. I ubedljivo smo prva kompanija u regionu po kapitalu. A kapital se stvara u kompaniji na dva načina. Preko profita i preko prodaja kompanija. Znači, mi smo ga unijeli u Deltu i stvorili kompaniju preko prodaja. Od tog novca koje smo dobili. I danas mi smo već spremni za neke nove prodaje i za neke nove poslove. Jer teško možete preko profita da kupite hotel i teško će da objasnimo onom našem koji prođe čoveku pored hotela i kaže, ovo zaradio baš. Hoću da vas pitam ovo, spremaju vam se nove prodaje, trgovali ste, prodavali one koje ste napravili. Kažu da važite, toga možda nema u knjizi mnogo, ali se zna, za tvrdog pregovarača. E sad, ima u knjizi jedan detalj, pre nego što odgovorite, ima jedan detalj gde se baš vidi da ste tvrd pregovarač, ali to na vašoj koži. I gospodin Stanić može nešto o tome da nam pročita iz knjige. U ponedeljak 9. aprila 2001. godine, u 8:15 ujutru, u blizini Genekskove zgrade, u kojoj se tada nalazilo sedište Delte, bio sam otet iz svog automobila. Dolazio sam na posao i otprilike na 200 metara od garaže jedan tamno-plavi Audi preprečio je put Alfa Romeo u kojem smo bili moj vozač Krle i ja. Iz Audija su izašla trojica muškaraca sa fantomkama, naoružani automatskim puškama. Četvrti otmičar ostao je u Audiju za volanom. Jedan je otvorio vrata mog vozača, drugi moja. Počeli su da nas izvlače iz kola. Pokušao sam da se odbranim, ali dobio sam najpre nekoliko udaraca u grudi, a onda i jedan u potiljak. Taj udarac u potiljak bio je vrlo jak. Po svoj prilici je izveden kundakom puške. Krleta, inače vrlo krupnog čoveka, ubacili su u gepek našeg automobila, a mene su ugurali u njihov auto i stavili mi široku lepljivu traku preko očiju i usta. Kratko su me vozili tim automobilom, a onda prebacili u drugo vozilo i odvezli me na nepoznatu lokaciju. Kada je sve prošlo, general Mile Novaković mi je predložio da tačno vidim gde sam bio. Ali nisam hteo da idem. U svakom slučaju, bila je to neka garaža s kanalom na sredini. Dok smo joj prilazili, osjećao sam kako mi se blato lepi na cipele. Kad smo ušli, rekli su mi da idem uza zid.
onda sam čuo kako otvaraju neki gvozdeni poklopac. Ispostavilo se da je to bio poklopac od šahta. Morao sam da se spustim u kanal za popravku automobila, a onda i u šaht na njegovom dnu. Spustio sam se metalnim merdevinama. Neko od njih sišao je sa mnom. I onda sam ga čuo kako se penje nazad. Kada je izašao iz šahta, čulo se zatvaranje poklopca. Osjećao sam da mi je samo jedna ruka slobodna, ali nisam shvatao šta se tačno dogodilo. Druga ruka vezana je lisicama za alku na zidu. Prostorija je bila minijaturna, možda metar sa metar i po, i bila je slabo osvetljena žućkastom sijalicom. Odozgo je kapala voda, a pored mene je bila neka polomljena stolica. Sve je to, kasnije će se saznati, pravljeno da bi se dovodili oteti. Moram da kažem da su se otmičari korektno ponašali. Nije bilo dodatnog zlostavljanja, ali upozorenje je bilo više nego jasno. Ne skidaj traku sa očiju, potrudi se da nas ne vidiš, za tebe je bolje da nas ne vidiš. U takvoj atmosferi, u skučenom, polumračnom, vlažnom i hladnom šahtu, teško je da se čovjek ne uplaši. Bilo je jasno da imam posla sa opasnim ljudima. Pokušavao sam da racionalno analiziram stvari, ali ništa što mi je padalo na pamet nije ulivalo nimalo optimizma. U šahtu je bilo užasno hladno. Kad sam se požalio, doneli su mi vunene čarape, one bele, pletene, nešto kasnije i dva ćebeta da se u njih umotam. Donosili su mi vodu u flaši, dozvoljavajući da flašu držim u rukama. Jedan od kidnapera govorio je bosanskim akcentom. Hteli su da pomislim kako traže pare za Radovana Karadžića i Ratka Mladića, ali nisu to baš najveštije radili. Odmah sam posumljao u tu priču. Ispostavilo se da me je kidnapovao zemunski klan. U tom trenutku najmoćnija srpska i jedna od najjačih evropskih kriminalnih organizacija, koja je godinama imala zaštitu države i nesmetano otimala ljude, trgovala drogom i radila ko zna šta još. Hvala. Pravila dramaturgije, poštovani posetioci, nalažu da sada kada najviše očekujete šta će reći gospodin Miroslav Mišković, mi produžimo iščekivanje sa pitanjem za gospodina Papića. Biće brzo. Da li ovakve stvari, da li ovo je nešto što dodatno podiže interesovanje oko ove naše knjige? Šta je ona sve zajedno zapravo kad se sklopi na gomilu? Svakako, tih nekoliko ključnih događaja o kojima se najviše priča jeste prvi mamac za one koji bi da dožive ovu knjigu na tabloidni način. Ali srećom, to nikako nije tabloidna knjiga, to nije nikakva osvetnička knjiga, ona se ne bavi pikanterijama, ona se bavi suštinom. I u njoj jeste zanimljivo pročitati ove delove, ali ako bi se sve svelo na to, već bismo polovinu interesovanja za knjigu mogli izgubiti ovom prilikom kada smo čuli ovaj odlomak. Međutim, zapravo najzanimljivije u knjizi jeste sve ostalo. Dakle, to kakav je gospodin Mišković kao čovek, kako njegova kompanija funkcioniše i koji su to principi, kako je ta kompanija nastala i kako se razvijala. To je ono što smo mislili da znamo, a zapravo o čemu nismo imali pojma. Hvala vam lepo što ste mi ovo rekli. Ja ću crknem ako ne postavim sad ovo pitanje. Moram. Ova knjiga sadašnja ima 238 strana. Pregledao, gledao, okej.
Koliko će da ima strana knjiga šta nisam napisao u prvoj knjizi, ako se ikad bude? Siko. Pa nisam siguran da će pisati tu knjigu. Treba motiv da postoji. U ovom trenutku ga nema. A sigurno da bi moglo da se rodi, ali sada ne. Hvala vam što ste sprečili da crknem, da ne postavimo pitanje. Gospodine Brkiću, zvuči. Se vratimo mi na postulate biznisa. Dve stvari su meni bile interesantne. Jedna je, biznisu su važna pravila. Pravila koja postoje u ambijentu, u poslovnom ambijentu. I poslovni ljudi, vi i vaše kolege, stalno na tome insistirate. Negde u knjizi ima jedan detalj iz Italije, ako sam dobro upamtio, vezan za pravila. Osnovno, to je najvažnije. I svaka zemlja mora da se trudi da ima pravila u biznisu. Ta pravila su obično regulišu se zakonom, a može i pravila da postoje i bez zakona, ali pravila mora da budu ista za sve. Osnovni problem nastaje kada u jednoj zemlji nema pravila. Ja mogu da vam ispričam... Ili kad ne važe za sve. I to podrazumeva se. Mogu da vam ispričam da smo na Siciliji imali team building. I pošto mi uvek imamo problem sa dobijanjem dozvola, ali ovoga puta neću da koristim da govorim o tome, ja osnovno pitanje tom vodiču pitam, ej, kaži mi kako se dobijaju građevinske dozvole ovde? On nije teo da mi odgovori ništa. Ćuto, ćuto, i onda ja ga opa, on kaže, slušaj ti, ideš kod mafije, daš pare i dobiješ dozvolu. Jeste ja kažem odlično. Sicilija, sigurno, jel? Sicilija. Ja kažem odlično. Zašto? Pravila. Da li ću ja da dam pare ili neću? To je već moja stvar da odluči. Ili u Rusiji, kad su došli zaštitu, kad su nam ponudili. Mi smo procenjivali, prihvatili tu zaštitu. Oni su to vrlo lepo odradili. Korektno, znači, to su pravila. Znači, nama treba pravila. A da li ćemo mi prihvatiti to ili ne, to da mi odlučimo. Najopasnije za jedno društvo kad nema pravila. I kada neko može, a neko ne može. To onda narušava ozbiljan ugled te zemlje u ekonomskom smislu. Izvini Mišo, ali jedno pitanje se ovde prosto nameće, a to je, ima jedan citat koji kaže, ja sam ranije mislio da je ekonomija najvažnija. U poslednje vreme donekle sam promenio stav, pa obično kažem da je najvažnije pravosuđe. Jeste, jeste, jeste. Postoji taj citat. Ja od uvek sam govorio, ako rešimo ekonomiju, ja mogu da vam kažem da se to govorio do 5-6 godina, ako rešimo ekonomiju, znači dobro radi ekonomija, automatski prosveta radi dobro, kultura, zdravstvo, sve dobro funkcioniše. Međutim, iskustvo koje sam stekao na sudu menja. Bez pravosuđa nema države. Nema države. I zato sad kažem da je pravosuđe ispred ekonomije. Ono treba da da sigurnost, jer vi pogledajte kakva polemika se vodila između Hillary Clinton i Trumpa. I sad zamislite da je Hillary pobedila. Šta mislite? Da bi Trump imao bilo koji problem? Ne. Postoji pravosuđe koje njega štiti od takvih političkih nasrtaja. Znači, suština je da ti imaš sigurnost i delta više ne ide da juri visinu profita, nego sigurnost profita. Zato se naše investicije sve više okreću Evropskoj uniji i drugima, a ne rizičnim mestima. Znači, najvažnije je u jednom društvu sigurnost. Ako ima sigurnost, doći će investicije. Ovo što vidite, investicije, strane da su ovde, to su investicije uglavnom, da kažem, prijateljske odnose, te zemlje imaju sa našom vladom. I oni imaju to i to je sigurnost, tu sigurnost. A ne znam kako bi se osjećao neki investitor koji nema jaku ambasadu ovde dođe da radi. Možda bi mogao, ali to pitanje prepuštam. Kažete, pre 5 godina biste rekli da je ekonomija, sad je pravosuđe, ali
Vrednost knjige za mene, kad sam završio čitanje, je da se čovjek koji je toliko godina u biznisu i ima toliko godina, ajde, ako smijem da kažem, iz knjige se vidi da i vi i Delta se menjate na godinu dana. Danas je svet se danas menja na dan. Mi danas ne znamo šta će naša deca ili unuci raditi kad odrastu, kakvi će to biti poslovi. Ali fascinantno je da vi stalno, svake godine, nova ideja, novi biznis, promjena orijentacije, promjena strateškog cilja. Apsolutno. Progres je neverovatan. I dok se mi raspravljamo ovdje o beznačajnim stvarima, svijet mnogo naprijed ide. I mi moramo ozbiljno da sagledamo kuda se kreće svijet i u kom smislu treba da ide razvoj naših kompanija. Ja slobodno mogu da kažem da Delta u ovom trenutku tačno zna šta će raditi sljedeće godine, šta će raditi za 3, šta za 5 godina. Tačno, programirano, zna i u tom smislu ostvarimo naše planove. Bez obzira na sve teškoće koje imamo, mi znamo. I ako se, ali to su sad promjena svih nas tu ide. Jer ja lično mislim da za 20 godina neće postojati papiri uopšte u kompaniji. Da neće postojati pasoš. Nego će biti ovdje neki čip i prolaziš na osnovni čip i ideš dalje. Znači, mi mora se spremimo za to. I u tom pogledu Delta vrši ozbiljne pripreme. 120 mladih lidera primila zadnje 3-4 godine. Školuje u Srbiji, van Srbije, dovodi konsultante i spremna je za sve promjene koje treba da uslede u našem društvu, u celini, ne u srpskom društvu. Imam samo još jedno pitanje, ali mogu? Izvolite, izvolite. Dobro. Reklama za knjigu je čovjek koji je progovorio posle 28 godina, dakle, čutali ste, mada ima jedan intervju televiziji Beograd iz 91. godine. Ne, iz 90. 90. 90. da. Od tih 28 godina, ajde kaže, jedan period ste prolazili kroz medijskog toplog zeca, prilično oštro. Sad, posle svega, zašto Srbija ima tako... Medijski beli medved, zec je mala jedna životinja, mislim. Zašto Srbija ima tako negativan odnos prema uspešnim poslovnim ljudima? Pa sigurno, ne sigurno, nego apsolutno sigurno, politika kreira taj odnos. I mediji, koji su na neki način pod kontrolom te politike. Zašto? Pa svako može zaključuje. Hoće probleme, može da prebaci. Ima razni način, ali suština, kad bi politika dala značaj poslovnim ljudima, sasvim drugo stanje je bilo. Sanader je rekao na jednom govoru u Hrvatskoj privrednoj komori hrvatskim poslovnim ljudima, vi ste biser hrvatskog naroda. Vi zapošljavate ljude. A ja vam kažem, svaki čovjek koji kiosk ima i zapošljava nekog, ja skidam kapu uvažavam. Taj doprinosi. Mi danas, neću da navodim političar koji se bave Kosovom, pa mi ne možemo da uključimo televiziju. Ne možemo televiziju da uključimo, da ne govore o tim ljudima. Neću imena da vi znate sami. A ja vam tvrdim da niste čuli. Ja sam dobio na stotine pisama od tih malih privrednika iz Srbije koji su oduševljeni knjigom. O njima niko ne priča. Oni imaju hiljadu problema. Njih ucenjuju i jedan, i drugi, i treći. Ali oni bore se, rade. I ja vam kažem, ne kažem da su oni biseri srpskog naroda, ali naše društvo, ako želi napredak, mora da podrži privredu. Gledajte vesti, vi ne možete o privredi ništa da čujete i da vidite. Sve to sa strane sklonjeno. A to je jedini način da popravimo standard. To je jedini način, dragi mediji mora da znaju, da bi oni više koštali, da bi bolje živeli. A to je da više se bave privredom. Pustimo samo političke teme. Ima mjesta i za njih, ali mora da ima mjesta i za privredne teme. Vojo, mi bi, mislim bi da je osvanuli ovdje. Trenutak za ali mali okrep, što bi se reklo nas koji pričamo ovdje, a u tome će nam pomoći gospodin Stanić,
koga ćemo gledati večeras još samo ovaj put. Biznis je jedna od najtežih profesija na svetu, bez obzira na to što mnogi misle da se u to razumeju. Mnogi misle da poznaju dve stvari, biznis i fudbal, i da je biznis vrlo jednostavan. Kupiš jeftinije, prodaš skuplje. Malo ko smatra da je sposoban da bude lekar, ali skoro svi se ponašaju kao da mogu da budu biznismeni ili fudbalski selektori. Svi imaju stručna mišljenja o tome kako je Delta uspela ili zašto je reprezentacija izgubila. To je kao kad bih ja rešio da pišem pozorišnu kritiku ili da budem fudbalski selektor. Doduše, priznajem, na iskušenje da budem selektor nisam imun. Ali da objasnim zašto je biznis najteža profesija. Zato što osim znanja zahteva i unutrašnju viziju, što ne može nigde da se nauči. Svako ko hoće da se bavi biznisom mora da razgraniči sam sa sobom da li ima liderske ili menadžerske kapacitete, kao i da razgraniči sanjarenje od vizije. U sanjarenju se sadrže snovi, a u viziji put ka cilju. Sanjarenje počiva na željama, a vizija na znanju i iskustvu. Uspeti privremeno, nakratko, još se nekako i može, ali opstati, a da nema znanja, to je gotovo nemoguće. Biznis ima svoje unutrašnje mehanizme koji sami razdvajaju pravu vrednost od lažne. One koji znaju od onih što samo improvizuju ili namerno posluju nekorektno. Ko posluje nekorektno, izgubit će. Ko nema znanja, izgubit će još pre. Ko svoj biznis veže za politiku i političare, izgubit će najpre. Moji ciljevi su liderstvo, razvoj i profit. Stalno želim više. U biznisu ne postoji i ne treba da postoji krajnji domet. Velike poslovne ljude nazivaju ajkulama, misleći na njihovo predatorstvo. Sličnost postoji, ali druge vrste. Priroda je stvorila ajkulu da se neprekidno kreće. Ako zastane, potonuće. Život poslovnog čoveka jeste život bez zastajanja. Bukvalno. Za biznismena nema penzije. Šta god da postigne, koju god želju i cilj da ostvari, ne sme da stane. Uvek gledajte šta je sledeće i idite dalje. Krećite se svesni da je opasnost od poraza neprekidna. Ne smete se bojati neuspeha. Savladajte naš duboko ukorenjeni nacionalni kompleks sramote od toga šta će reći svet. Nije sramota ne uspeti. Sramota je ne pokušati. Ugledajte se na čoveka koji ume da poštuje svoj neuspeh, jer mu je doneo neprocenjivo iskustvo. I kada se uspesi ostvaruju, uzalud sva stremljenja, pregnuća, znanja, ako nema strasti, smeha, sposobnosti da se raduješ kao dete, ako se ne vole ljudi i život, posao i novac postoje da bi povezali ljude, jer nema bitnijeg ulaganja od onog u ljude. Među ljudima čovek uspeva. Šta je na kraju uspeh? Uspeh o kojem govorim nije nikakvo dosezanje krova sveta i ležanje na zlatnim polugama. Privrednik o kojem ja govorim nije gramziv. On čak i ne hita za novcem kao takvim. On stremi ka stvaranju. On oblikuje konkretna dela, a novac je samo konverzija njegovog znanja i rada. Čovjek treba da se posveti onome što zaista voli, da bude ono što jeste i da u tome bude najbolji što može. Da trči svoju trku, jer najveća pobjeda jeste pobjeda nad samim sobom.
dostizanje cilja koji si sam postavio. Šta je to taj cilj? Odlučuje svako za sebe. Da li će trčati maraton ili sprint, bira svako za sebe. I u jednom i u drugom slučaju, nekada će mu se desiti pad posle koga mora da ustane i nastavi još jače. Desit će mu se prolazak kroz cilj posle kojeg mora da postavi novi, još viši cilj. Ja zaista mogu da kažem da sam mnoge ciljeve dostigao. Ali njima se više ne bavim. Zanima me sljedeći cilj. Moja trkačka disciplina zove se sprint na duge staze. Hvala vam. Kad smo razgovarali vi i ja o ovoj knjizi pre izvestog vremena na vašoj predpremijeri na Mokroj Gori, rekli ste mi jednu rečenicu koja glasi: svaka reč je ono što sam ja hteo da kažem. E sad ima, to se sve sklopilo jednu knjigu i knjiga ima nekakve reakcije različite. Sad mi vi recite kako vam se te reakcije čine, kako vam izgledaju reakcije na knjigu, što ove privatne, ali mnogo je zanimljivije kako vam se čine reakcije na knjigu koje su javne. Pod uslovom da ih uopšte ima, mislim. Pa ima. Određeni mediji su dosta dobro preneli poglavlja iz knjige. Jedino mi je žao što su više te političke teme koje nema u knjizi previše potencirali. Ali ja razumem da je to za njih najinteresantnije. Inače, knjiga sama, po mojoj oceni, je, ponavljam, operativno poslovanje kompanija. A pojedini mediji, nije tajna, Politika, Novosti, Blic, znači mediji gde na neki način vlast izražava svoje stavove, nijedno slovo nije napisao, nisu napisali, tako da ne znam njihove stavove, ali zato Zagreb i Ljubljana, veliki publicitet knjizi su dali, Jutarnji list na dve strane je juče objavio, imamo velike pozive iz Ljubljana i Zagreba za prezentaciju knjige. Vi ste se bavili trgovinom, pa izvolite. Da. Upadok čoveku aplauz. Vi ste se bavili trgovinom, pa ćete razumeti ovo pitanje. Je li bilo nekih reklamacija, u smislu neko kaže što me nisi pomenuo? Ne. Mogu li u drugo izdanje? Bile neke čudne reakcije, ali o njima ne bih htio da pričam. Ali u principu, moji prijatelji, naročito iz kluba Privrednik i ovo, svi su pozitivno reagovali, tako da mi je to posebno drago. Nameće se jedno pitanje koje je malo onako zbog okolnosti zvuči glupo, a imam još jedno gluplje. Da. Koje ću ostaviti za kraj. Očekujete li neku nagradu, uzgoj budućeno za knjigu? Mislim, ne znam koji je žanar u pitanju, tako da, ali možda neko ima. Pa očekujem. Meni je veoma žao što ove godine Nobelova nagrada za književnost je odložena. Da. Tako da mi prestoji sljedeća godina, ali ne bi bilo dobro da sam je i dobio ove godine, jer znate da nemam pasoš. Da. A znate, jer iranski onaj biznis, ništa nije mogo da podigne, da bi ja to podigne, da bi ne bi mogo da ode da podigne tu nagradu. A ozbiljno bude čeo sad ozbiljno, vi ste poslije nagrade dobili na... Pa je ozbiljno ovo govorim. Da, to razumem, nego ja sad ovo drugo ozbiljno. Vi ste poslije nagrade dobili na 89. godine, uopšte od bilo koga, od deli nagrade. Od 89. to je nagrada, znate sami javno, ja to znaju svi ovde. Od tada do danas nisam dobio nijednu nagradu, nijednu pohvalu, nijedno priznanje. Nije lako dobiliti tih nagrade i priznanje Miškoviću, znate sami. Thank you.
Pretposlednje pitanje je nešto što sam osetio da vam je bilo jako važno da kažete u knjizi, a to je pitanje, kako se to kaže ovim savremenim jezikom, rodne ravnopravnosti u kompaniji? Odnosno toga da ste vi u stvari zapravo, recimo, ne znam, najbolja bankarka u Srbiji je nastala tu, u kompaniji, i još IHH. Pa to ne ide ja da govorim, to treba drugi da govore, ali u principu žene su u Delti apsolutno ravnopravne, čak mogu da kažem malo iznad te ravnopravnosti, ali prepustimo to da to pitanje pri drugim govore. Mi pridajemo isti značaj svima i u tom pogledu vodimo politiku na bazi znanja, ne na bazi... Ja sam od jednog prijatelja, juče prekiče, kad sam rekao da ću da idem i sve što da radim, dobio sledeću kritiku vaše knjige. On je rekao ovako, ja sam pročitao, a onda sam i odmah dao svojoj ćerci, koja ima jedno 16-17 godina, se dovezuje se zapravo na ovo što sam nas malo prepitao i lepo mi legne za pred kraj, dao sam i da uči. Čita i da uči. Nekako mi se čini da je zgodno vas pitam sad pred kraj, pošto ćemo uskoro potpisivati knjige tamo i bit će, možete i da kupite knjige, nisu skupe. Da kome ste zapravo, onako kad bi se rekli sad, namenio sam to nekim ljudima, kome ste knjigu namenili? Ko je zapravo osoba za koju vi kažete, evo, ovo je osoba koja treba čita moju knjigu? Ko su sve osobe? Pa, ja u prvom redu mislim da knjigu treba da čita privredni svet. Jer stvarno, po meni, malo ima knjiga koje se bave operativnim poslovanjem. Ali mislim da knjigu treba da čitaju profesori ekonomskih nauka. Jer ovo je način na koji mogu da se gledaju kako se taj biznis na operativ način realizuje. Ali mislim da je knjiga interesantna i za sve ljude. Jer mogu da pročitaju, nema tamo neka posebna nauka, nema nešto posebno, ali interesantno da pogledaju kako se to, na neki način, mora da shvate da dolazi jedan period u Srbiji gde će tržište odlučivati o svemu, a ne politika. Da li je ova knjiga zapravo, ajde da kažemo, neka vrsta popularizacije biznismena? I ako je to tako, zašto on do sada uopšte nije bio popularizovan? Zašto mu treba popularnost? Pa biznisi nisu popularni uopšte, to mislim znamo dobro. A da li je... Nema cilj popularnosti, ali ima cilj jedan. A to je, što sam na početku rekao, ne možemo mi iz privrede da prepustimo da nekim tabloidima, da neki tabloidi stvaraju istoriju kako se radilo i živelo u Srbiji. Ovo je knjiga koja treba da pokaže kako se živelo i radilo u Srbiji i pod kojim uslovima smo ostvarivali rezultate. I nadam se da će svaki dan naredni koji bude dolazio ova knjiga imati na značaj, jer će mnoge stvari iz nje biti ostvarivane. Ovo je idealna rečenica da se završi ova manifestacija, ali postoji ono najgluplje pitanje koje novinar možda postavi. Ja stvarno moram to da uradim, ovo je istorijska prilika. Da li od svih pitanja koje smo vam do sada postavili postoji još neko pitanje na koje biste hteli da vi sami odgovorite? Realno je najgluplje. Da se zahvalim. Prvo, veoma mi je drago što toliko ljudi su prisutni. Veoma mi je drago što vidim poznata moja lica, prijatelje, drugove i sve. I zahvaljujem se svima koji su došli. Počastan sam vašim dolaskom i hvala vama i svima ovde.